Gospodine Pančiću, očekivalo se da ćemo lako slomiti otpor Prokupčanke, međutim žilava ekipa, iako sa manje iskustva, ali vidi se da je borbenost dala rezultat, ali na kraju ipak smo ubedljivo pobedili. Nisam sa vama učinjen pitanje, naću vam reći u čemu je problem. Problem je kod nas zato što mi, tako reći, imamo samo jedan ili dva treninga u toku nedelje. Moramo priznati da su ipak pojedini rukometašci našli svoju egzistenciju u zaposlenju. Tako da njih tri rade. Imamo četiri na fakultetu. Imamo Čilić Ivanu koja radi u Mionici, ona je tamo. I Simonu i Selenu koja su na fakultetu. Ja na treningu utorkom i sredom, eventualno četvrtkom, okupim se od toga. To se vidi. Ali mi moramo da priznamo nešto drugo. Mi smo pobedili ovu ekipu, mi smo i prošle godine pobedili. Što je bilo jako kvalitetnije, ovog puta smo odigrali onoliko koliko smo mogli i znali. Sa dosta grešaka, dosta tehničkih grešaka koje se moraju ponavljati u jednom kolektivu gdje nema kompaktnosti, rad, onako kako zaslužuje. Kad smo tu svi zajedno, ima se rezultata. Ovako ćemo da se borimo i mučimo, jer to je ono prava slika našeg sporta. To je malo pristakla i Simona Tančić koja je to rekla. Jer ja moram priznam to, jer nema šta drugo reći. Mi radimo i trudimo se da obstanemo u ovu ligu. Ja se nadam da ćemo ostati u ovu ligu i kao četvrti čak možda, ali o tom potom. Važno je da ovo danas je dao šansu prvoj djevojčici koja je počela da ide, to je Adi Saška. Ima još djevojčica koja će dođu, mi ćemo pokušati da nađemo nešto što je potrebno, a to je da klub iduće godine ili za dve godine ponovno neki dobar tim, a to je najbitnije. Ostalo čestan peci na pobedi, jako je teško igrati protiv ovakve ekipe koja je, da ne kažem, stvorena od devojčice iz Prokuplja i tu okoline, jer su ceo tim ih je napustio prošle godine, ostale su 2-3, jer to je ta finansijska strana kad se obeća, a ne ispuni se i klubovi se rasturaju. Tako će biti u Srbiji, nadam se, u mnogim klubovima. Ja se nadam da opština Pirot imaće stvarno snage i mogućnosti da finansira pirotski sport, jer u protivnom će i oni pobediti.